Direktore, Ivana ne sme da kaže pare, kaže to, direktor govori. Koliko košta ovo zadovoljstvo? Ja mislim da je negde oko 1.700.000, ne znam tačno, ali mislim da je oko 1.700.000. Boga mi, ove godine ste dosta toga osadili, tako da evo prilazimo kraju godine, da nekako zaokružimo to. To je prva tura, dakle ovde je Ivana je verovatno rekla 400 stanova. Da, da, sve je rekla. I tako dalje, a verovatno negde za 10-15 dana treba, još. Trebalo bi da stigne još jedna količina od 405 ili 10 stabala, to je onaj projekat pošumljavanja lokalna samouprava, republika, aha, da, da. I mi, tako da će još jedna tako velika količina da stigne stabala. Mi gledamo da gledat ćemo da ovo završimo do tamo, kažem, tih nekih 10-15 dana, da bismo posle mogli da idemo u sanju te druge ture i to bi negde u ovom trenutku bilo preko 800 stabala i to su oni pravci nizvodno od gazele s jedne i sa druge strane Drvore, Rogoz od Grasadnika do Automoto Saveza, onda uzvodno od kupališta naviše uzvodno uz Nišavu. Tako da će biti i ove godine. Ove godine su naši sugrađani baš dosta toga polomili. Kad ćete tragom njihovog bestijanja da recimo tamo kod stadiona Omladine ima još na nekim mestima gde je polomljeno? Pa to ćemo menjati. I to planirate? Možemo drugo nego da promenimo. Ali dobro, toga je sve manje. Da. Definitivno je sve manje. Lepo je čuti. Ljudi vide da mi to uporno sadimo i da je tako lepše, pa je... Kraj godine tek ćemo da analiziramo sve što se događa, ali me interesuje što se tiče, ne znam, da li delite investicije ove, investicije one. Da, ovo je naše, dakle, mi plaćamo ovo, da. To je to iz našeg kraj programa. Što se tog dela tiče? A onaj drugi deo, aha, kažem, finansira lokalna samouprava i Vlada Republike Srbije, a mi samo izvodimo radove. Hoćete li nas još nečem iznenaditi do kraja godine što se tiče? Pa što se zelenila tiče, ne bi trebalo, a treba da nam stigne za, ne znam, krajem novembra ili početkom decembra, trebamo da nam stigne novi autosmećar, pa ćemo onda da se vidimo i da to... Imate sa čime da pohvalite.